Evo, može započeti. Može! Ovo je se dva... A ne može doći pasta neki kanal. A nije gledali sve. Bog te dragi, pokucaj ga praši. Čekaj, ja neka pridrži gitaru. Privati za toga. Ajde to, evo, aj vamo ti nema toga. A tu ću pas bacit da sve na neš. Ajde da će ti bliže snimaš to. Evo, samo tren. Jevo te pokucaj ga praši, jevo te. Ajmo, kucaj ga, Bog. Pobjedio sam. Ajmo, nema, to nastavlja se. Martin uloži u akciju, evo ga. Novi izazivatelj. Aj stavi ruku. Znam.